Radio S. Time out Radio S, kao što smo najavili, digo je Predrag Rajković. Srećan put smo poželili do Radio S, boga mi nije bio mali put. Ali dobro, nije loš. Kakva je gužva? Pre svega dobrošića, kod nas prvi put si u prostorijama Radio S, prvi put si u našem studiju. Golman zvezde, ko ne zna, ako ne zna, sram ga bilo. Pre svega hvala na pozivu. Prvo bih htio da pozdravim sve slušalce Radio S-a. A što se tiče gužve, pa onako, nedelja danas pa nije velika gužva, tako da... Sad mi je lakše. Lakše mi je malo, znači, dobro. Ti ne voziš, tako da ko... Jel? Pa, još uvijek ne vozim, položio sam testove, sad čekam, možda da položim, nadam se da će to biti uskoro. Testove si položio na znanje, nema šta. Naravno, to tako, skoro učiš se. A vožnju ćeš da položiš? Isto na znanje. Dobro, tako je, nema protekcije. Drugačije ne može. Ne može. Dobro, uskoro očekujem, znači, da te vidimo i kao vozača. Umeđu vremenu, ko ti je vozač? Pa... Tu mi je otac sada, pa me on dovezo do ovde, tako da... A inače, ko te vozi na treninge, dovozi ili te ljudi mogu da te vidi u prevozu? Mogu u prevozu da me vide, ali... Stvarno? Pa da, nemam nikakve problema sa tim, ali ili kad nemam vremena za prevoz, zovem taksi ili sa Vukonom, sa Vićevićem, tu što kojim u komšiluku, pa sa njim dođe. Jel Vukan dobar vozač, jes? Mogu reći da jeste. Jeste. A dobro, jel te prepoznaju u prevozu? Pa u početku kad sam došao nisu toliko, ali sad u posljednje vreme mogu reći da me prepoznaju ljudi. Ili ima više Zvezdaša ili Partizanovac? Ovo nisam to još primetio, ali niko mi još nije ništa loše rekao u gradskom prevozu. A dobro, nemoj sada bude kao ako su loši, to su Partizanovci. Pa ne, tako, pa čisto, ko malo zna. Kažu, slušaj, oj, dobar si, ali primit ćeš gol u derbiju i to, izgubit ćete nešto. Nije bilo još takve situacije. Pa kako da ti kažem, ti si 190 i koliko, 1-2? 192. Pa ne bi ti ni ja svašta, Boga mi rekao. Znaš, kad ti sredno bolje ovako, kad treba da ustupi mesto, hoću, nije problem. Da, nije nikak. Šalim se, ti si dobro raspoložen, kao što to mogu naši slušalci da osete po blagom osmehu, a kako i ne bi bio kada, evo, 4 utakmice brani štandardno, nisi primio ni jedan gol, Zvezda zabeležila 4 puta po 3 boda. Pa tačno, pobedili smo 4 utakmice bez primljenog gola. Sinoć im je šef Alatović rekao da smo ušli u istoriju Crvene Zvezde, da smo pobedili prva 4 gola bez primljenog gola i mogu reći da se osjećam fenomenalno povodom toga što sam ušao u istoriju Crvene Zvezde. To je 360 plus koliko iz prethodne sezone imaš minuta da nisi primio gol? Pa... Kad si poslednji primio? Pa ne, bilo je to protiv Vojvodine, ali koji minut, znam da je... Mislim da je to 60 i neki 70, tako. Znači, još 20-30 da dodamo minuta, to je skoro 400. Pa tako, otprilike. Dobro, ne daj se, nemoj sad da popustiš Adamu, sad je pritisak već. Trudit ću se, pa vidjet ćemo dok li ću dogurati. Mada, znaš kako kažu oni koji su... Mi da pobeđujemo, pa makar i 5, 4, 6, 5, da. Nemoj tako, nemoj tako. Ima takvi trenera koji pričaju da bitno da pobeđujemo bez obzira na rezultat. Dobro, muzika koju Srbije najviše voli, muzika Radio S, pretpostavljam da i ti voliš i slušaš, pričat ćemo i o tome, neću te mnogo gnjaviti, tako da ne brini, ovako će biti lagana pitanje. Predrag Rajković, specijalni gost, Time Out i dalje. Pa da, ovako neko bi možda i moj specijalni gost mogao da urlika od sreće kad završi utakmica. Juče je bilo napeto protiv Spartaka, Predrag Rajković sa mnom u studiju. Mučili ste se, nije da niste, mislim, Zvezda jeste napadala, bilo je i Prečkić da divi, ali gol tek pri kraju. A dobro, to je tačno, dali smo gol pri kraju utakmice. Prvo problem je, bila je teška utakmica, mogu reći teška utakmica, Spartak se dobro branio, igli taktički fenomenalno i na kraju su morali da popuste. Jeste, imali smo dosta sreće, pogledali smo dosta Prečki, stativi, golman je dobro branio, ali eto, pogledala nas je sreće i dali smo taj gol. Pa, ni ti nisi bio saveznik sreće, posle datog gola Zvezde uzdrmala se i tvoja stativa. Tačno, posle gola oni su u sledeći napad baš imali šansu, glavom su šutirali, pogledali su srećom stativu, nije bilo gola i to je to što je bilo što su oni radili za 90 minuta. Njihova odbrana je onako čvrsta kao Zvezdina, nisu primili gol sve do eto, ovog četvrtog gola i to do 78 minuta kada je debitant Avramovski dao gol. Dakle, i Spartak je bio na nuli do skora, sad je na jedan, tvoj kolega na suprotnoj strani Lušević je odličan golman. Jeste, odličan, ja sam bio sa njim u Jagodini, ja sam dok je on branio, ja sam tamo bio treći golman, sa njim sam baš ono super odnosima. Sve mogu reći super o njemu, dobar je golman, dobar dečko i nadam se da neće primati puno golova u ovoj sezoni. Osim protiv vas kad budete gostovali u subotici. Ja.
Dobro. Znaš da si postao Rajko Mačka? Čuo sam. To je verovatno zbog bajka. Mačka je sad je bajko, Rajko Mačka. Pa da, uvođen je isto kao. Ne smeta ti, ne? Pa ne, zašto? Pa, nije loše, mislim, čisto pa. Ovako, da. A samo mi objasni u ovom segmentu još i šta je Rajkić. Rajkić. A to se vidio na Facebooku, verovatno. Pa priča se o tome, priča sad se, nisam ja... A dobro, to tako se nazove devojke, pa eto, da stavim tako. A u kom smislu to, Rajkić, pa, iz Milošte nešto? Pa iz Milošte, da. Dobro, nema nešto drugo, ne? Nema, nećemo. Da, drugari te inače zovu Kasiljas, tako da... Pa da, ovi drugari iz Negotina... Zovem me Kasiljas, pošto mi je omiljen i golvanka i tako me zovu Kasiljas. A kad sam pričao s tvojim trenerima, rekli su mi, kao, nije on Kasiljas, on je... Na Noera liče. Noer. Pa dobro, nije ni to loše. Pa može, nije loše. Ne buniš ništa. Ne. Dobro. I obećao sam da će pitati, kaže, mada ti tu nisi kriv, ni prav, mislim, ni, da ne kažem da je loše ili dobro. Imaš, kaže, zanimljiv drečav dres, zeleni. Pa, dres je top. Volim da sijem, ono. Kažu, ne znamo da li je redar ili je golman. Pa moguće sam redar. Mada kako nisi imao posla u nekim utakmicama. Pa, kao što je bila sinoć. Da. Ja sam bio redar sinoć. Dobro, znači sviđa ti se, jel? Meni se sviđam. A ne, onaj teget, onaj delo je mi lepši. Ja. Pa dobro, kako tebi kome. Ne. Kako kome, dobro je taj, ali više volim tako kad sije. Sad kad si pomenuo taj Facebook, hajde za kraj ovog segmenta, mada da ne preterujem. Vidim da si taj plavi već podelio nekima, već ga ima tamo nekim slikama gde su dvoje, troje zagrljeni u tvom dresu. Pa dobro, to su mi drugari i drugarice. Uh-huh. Njima najbližima sam podelio taj dres, pošto tako obično biva. Jel zna ekonom zvezde za to? Boj da ne znam. Ništa, dakle nije podelio, oni su sami otišli u butik i kupili. Tako da je to u redu. Ništa, čuvaj te dresove, tek će da te jure i da ti traže dresove, a ti gledaj kako će se vadiš. U svakom slučaju, prema meni nemaš obavezu, ne brini, nismo te zbog toga zvali. Zvali smo da si ićeskamo, malo ti ljudi upoznaju. Naredni segment je posle regionalnih vesti, dakle Predrag Rajković će biti sa nama. Timeout Radio je naša Facebook stranica, pa možete mu u komentaru najave postaviti neko pitanje. Budite zanimljivi, bolje nego ja. A mi ćemo da se držamo sve do 15 sati, takav je time out, tako će biti i sa našim gostom, ne znam da li je planirao negde ranije da ide, ali ne može. Predrag Rajković, gost sa mnom u studiju je ti okej, okay, ovo prva četvrtina emisije? Mislim da okej, okay. Biće još bolje do kraja. Ima si više posla nego proti Spartak u ovom periodu. Pa boga mi, mogu reći. Do pred kraj tamo je bilo. Evo, kad sam već kod Spartaka, da pomenem još jednu stvar, dakle prvi put stigli bez kapitena Milijaša, jeste se možda malo ostilo, ali izostanak Lazovića nije baš zanemarljiv, tako da... Tačno, nije igrao Miljaš i Lazović, oni su, mogu ga reći, bili ključni igrači, pogotovo Miljaš, kada nemaš kome da daš Miljaš, on je kao u sefu, da se da loptu u sefu i to je gotovo rešio, znaš svoje probleme, sve se rešio kada daš loptu Miljaš. A mora se otvoriš posle, nemoš, baš da dodaš loptu i da sediš u mjestu. Pa dobro, da, ali kad nemaš kome daš Miljaš, to je kao sef. Nemoj da podvikne Latović, kao krećiš se, brže oslobađaj se. Nije baš to sad rešio si problem, nemoj tako. Ma da, dobro, jeste, upravo si. Kapiten, doskorašnji kapiten je jeste, pravi kapiten. Znao da stane na loptu. Lazović je bio prodora, mada i njihove zamene nisu bile loše, da ono i jučerašnje pričam. Da. Pogotovo što je jedan od njih baš mlad. I dobro se pokazao, koliko se naizvodio kornera, na desetak. Pa bilo je dosta kornera. Moram da pohvalim Ristića, on je moje godište i mogu reći da je juče igrao fenomenalno tih 60-70 minuta, ne znam tačno koliko je igrao. I imao je te dosta prehide kornera, dosta je dobro to izvodio. Mogu reći u dobrom smislu za zamenio Milijaša. Vukan Svičić igra manje od njega zbog povrede, međutim evo koliko smo uspeli da saznamo, nadam se nije ozbiljnije, pa, da će biti kako treba, na snimanju je. Da, Vukan je izašao posle 5 minuta drugog polovremena, malo pa smo se čuli sa njim i rekao da nije ništa strašno, čeka da mu spadne otok i posle na snimanje, ali misli da nije strašno i nadam se da će se oporaviti za Kruševac. Koliko će vam Milijaš nedostajati na utakmice, toliko pretpostavljam da na treninzima malo tebi laknulo. Ne prangijati više tamo iz daljine, iz slobodnjaka. Pa dobro. Jel se namučio? Pa onako, ima i toga. Imali smo neke igre, ja i Milijaš, ono, pre i posle treninga kao šuta za slobodnjak u šamar, kao ako bi da go. Ali, možda jednom ili dva put mi je lupe, ali ništa, to nešto specijalno, to je neka naša... Ali to preko interna. Živog zida ili... Ne, bez živog zida sa 20 metara i to... Ali odlučno sam uhvatao žive.
Nije da se hvalim, ali tako je. Sad kad je otišao u Tursku, sad pričaš šta hoćeš. Pa moram tako. Sad ti je bezbedno. Da. Nemoj da se vrati, da nadoknadi te šamare što nije. Pa nek, bolje nek se vrati da... Da, i onda. Da imamo kapitena. Čekaj, znači ti si pobeđivao u tim igrama, koliko sam zvati? Pa, u većinom slučaju ja sam pobeđivao se. S kim si još tako? Ovo Kovačić juče ima onu prangiju sa 30 metara, ono, seva, boga. Ne znam kakvi su ti na treninzima. Boga mi, Kovačić i Pečnik imaju dobru prangiju, šutiraju kao, kao ludi, ono. Pogotovo, braniš se od njih, ne braniš, nego braniš se od njih. I ovaj Ristić ima jaki precizan šut. Svi imaju jaki precizan šut, mada ni ti nisi loš. Kako je tvoj šut? Ono, dobar je. Pa ono, možda sam i ja nekad zabrzati. Pa ne šut treba bilo, tako da... Ali kad šut... Da se meri ono, imaš jelen pa da, kad bude bilo vidjet ćemo. Koliko si nagurao prošle godine? A prošle godine nisam bio, ja sam bio povređen, nisam šutirao, pa nisam ovo. Polira. Pa dobro, ima i to. Izvuk. Izvuk, slušaj, ovde nema izvlačenja i tu si i dalje. Time out radio, yes, stižu i neka pitanja, tako da ću to kombinovati sa mojim. Nadrljao si, šta ti kažem, nema popusta, ne igramo u šamare, tako da to je jedino što je razlika. Ali a, pa dobro, ako baš mora tako. Gde si los, ti jedini možda me dovatiš odatle, ja, meni si predalek, ja sam malo niži. Dobro, muzika, pa mi. Predrag Rajković, specijalni gost Time Outa, golman Crvene zvezde, golman naše mlade reprezentacije, zlatni omladinac, svašta nešto je pregurao za ovih svojih 18 kusur godina. Znači, kad kažem kusur, mislim na mesec, da ne bude... U oktobru, kraj oktobra, dakle, puniš 19 godina. Tako, tako. Još uvijek si po evropskim standardima, maloletan. 21 treba da napuniš. A dobro. Puno dobro, ali odgovaraš za sebe ovde, bar u Srbiji. Tako pa, da. U Srbiji. E, znaš da je 31. oktobar Sveti Luka, tako? Da, ja se treba se zovem Luka, nego mom osu se nije to svidjelo to ime, pa... Mi dao Predrag. Dobro, pa kao previše sam drag, kao, znaš, previše sam drag, pa... A, pre, drag, onda... Pa, da. Dobro, to samo ocu ili... Pa samo ocu i majici. A sestri? I sestri, sestri. A, ne, molim te mi, zato sestri, mada ona je mlađa, ali tako? Da, ona je 6 godina mlađa od mene. Kako beše, Neda? Neda, da. Neda. Ona je trenera rukomet. Uh-huh. Rukomet, to ona je... Sad počinje škola 1. septembra i tako. Pa ništa, pomagat ćeš. Pa moram, šta ću. A, imam samo jedno pitanje, to sam načuo nešto da, da ti sestra i majka ne dolaze na utakmice jer se plaši, je li istina? Za, kad kažem plaši se, ne mislim... Da, da. Razumem, nego za majku je istina, ona ne smije da gleda utakmice, jednostavno se plaši kad je bilo na televiziji, ono, Evropsko prvenstvo, ona je nije gledala, ona je išla po kući, čistila, spremila kuću, samo da ne gleda i da ne čuje, zato što se plaši, a sestra, ona smije gleda. Plaši da rešimo, znači, je li to trema ili se plaši ovako napadača da ti nešto ne povrede, da ti ne daju gol? Više to ovo drugo, da čim pređu na moju polovinu, ona kraj prekid filma i plaši se, ne može izdrži. Pozdrav za majku, jedna je majka. Da, ne, veliki nemoj, pozdrav za moju majku. Evo, upravo je online na Facebooku. Umesto da kuva ručak, vidiš. Bom, strašno. To moram da rešimo majku. Da, reši problem, mada možemo ovde nešto pregovorimo, nije problem. Inače ti i sestra ličite, bar meni onako deluje da ličite puno. Pa da, ličimo dosta. Da nema zabune. Ličimo na oca, ja i ona pre svega, ali majka se ljuti zato što ličimo na oca, volao bi da ličimo. Inače, ko ne zna, da kažemo da si trenutno počišan, mada sam te viđao i sa dužom kosom, ti sad kao nešto marinac. Porastao mi kosa, sada moram da se ošišam, vreme. Koliko ima santimetar? Pa ima 4, 5, 6. O koji 4, 5, 6? Ali milimetar. Pa to u redu. Ali znamo te iz Jagodine, recimo, sećam se da si imao takvu frizuricu, pa možeš i na stranu. Da, kad sam bio u Jagodini, teo sam budem u nekom fazonu kao da šalu na stranu, da. Ali nije išlo. Nije išlo, nisam mogao, to treba se... Je li to da bi napadače uplašio kao opasno izgledanje? Pa da, kao ćelavi, pa kao opasan sam. Da. Mada ima i zanimljivih priča, nevezano samo za fudbal. Ajte da ostavimo u ovom drugom satu. Imaš i puno pozdrava, lajkova na Facebooku, odnosno kao komentar na najavu da će biti specijalni gost. Možda bi mogu Kristinu da u ovom segmentu ili ne, Amić? Može, a? Pozdrav za najbolju radijsku emisiju. Dobro, to sam namerno sad rekao. Pitanje za Predraga, da li seća da mu je neko poslao pesmicu o njemu na Facebooku kada su osvojili evropsko prvenstvo dok nije potpisao za Zvezdu? Kaže ona, ja sam mu napisala pesmu, ne sviđa mi se klub za koji trenutno igra, ali ti je napisala još jednu pesmu. Ne se sećaš neke pesmice, mada pretpostavljam si dobio puno. Posle toga evropskog prvenstva dobio sam mnogo poruka, ali mogu reći da sam mislio da sam vidio tu pesmicu, ali ne mogu sedim tačno kako ide. Sad imaš još jednu. Da, i tebe još zahvalim na toj pesmi. Bez obzira što igram u Crvenoj zvezdi, ona ne voli to. Ali šta ćemo, tako je. Tako je život. Tako je život.
Mora negdje da se igra. Naravno. Ništa, Kristina Bajić je, pa eto, sad ću ja ti pokažem dok ide muzika, dok idu vesti, pesmicu, pa ćemo da komentarišemo u narednom satu. Pozdrav za Rajkovića. Veliki pozdrav, veliki da. Pozdrav za nju. Pozdrav za Rajkovića, izvinjavam se ako sam nešto pogrešio, ali dobro. Tu sam. A nama treba do Jagodine, Negotina, dalje ne idemo. Predrag Rajković, specijalni gost Time Outa, neki iz Milošte ga zovu Jagodinac, mada je on iz Negotina, čisto da se to ne zaboravi, tu je i počeo karijeru. Ja sam obećao u ovom segmentu ćemo pričati o muzici, pa ajde, to ćemo ostaviti za naredni te gradove po Srbiji. Vidio si pesmicu među vremena, Kristina Bajić, što ti je napisala, te se sviđa. Jesam, mogu reći da je pesma odlična, samo što završetak mi se baš ne sviđa najbolje, ali dobro. Razumem, pošto ona je za Partizan. Ali dobro, nema to nikakve veze. Pa, naravno. Slušaš raznu muziku. Negde sam uspadio i nešto. Da li je moguće da Lena Kovačević ti je omiljena? Mislim, ja kažem tu loša, nego neko mi ne ide. Slušam svašta od muzike, najviše narodno, ali Lena Kovačević sam prvi poslušao u nekoj emisiji, bila na televiziji, ne znam tačno koji, baš mi se svidjelo i prosto sam morao da lajkujem na Facebooku njenu stranicu i eto, po do toga si mi ti to pita. Jesam, ali još jedna stvar mi je zanimljiva, malo sam tuče preko po tvojim stranicama i vide, prvo mi je interesantno kad si bio klinac, šmekerica, malo kosica, frizorica, to je ok, ali si bio sa nastavnikom muzičkog, ili tako? Ili, ko je ne, to mi je prijatelj, pa smo se imali smo neku šalu kao da moram da naučim da pevam, da budem pevač, kao. Ali to je inače moj prijatelj, moj najbolji drug iz Negotina je otac. Aha. Tako da... Znači nemaš veze sa vežbanjem muzike, sa sviranjem, sa feđe, to je hod, ništa, jel? Ne, to je... tako šala neka, tako reći, on je rekao da je profesor, pa izgleda tako ispada. Vidiš kako od šale dođe do ozbiljnosti, dođe do emisije i prevarili ste me. Ali ovdje nisam pogrešio, znam kad ste osvajali titulu sa omletskom reprezentacijom, sve je bilo uz Cecine hitove i uz Ne može nam niko ništa, ali tako? Tačno. Isi ti to zaslužan za muziku ili? Pa nisam ja sam tamo bio među mlađima. Ta generacija je bila 9-4-9-5, više je bilo 9-4 igrača. Tu su bili zadržani muzik ovaj Mitrović iz Partizana, Štadu u Anderlehtu, Ožegović i ovi tu malo stari kao su glavni, kao da kažem. Ja sam ništa nisam pitao pošto sam bio najmlađi, pa sam slušao kao starije i... Da, a kao loše ti je bilo. Pa, stvari, kao da su tebe pitali, ja. Pa, samo da je narodno. Izbor je bio odličan. Samo da je narodno. Mada voliš i radije su, tako? Kako sam mu postavio pitanje, sad gde sme da kažem? Pa ne sme da kažem ni tako hoću. Šalim se, volim da slušam Radio S. Koja je ti omiljena pesma? Omiljeni pevač. Pa ne. Lepo vreme. I Slavki Grek. Da. Mija Borisavljević. Mica. Da. Malo da je reklamirao. Da, jel mogu da ga pitam za ove gradove? Miće, mogu. Ajde da mi kažeš to sad. Jagodinac, stvari Negotinac. Gde odem u Jagodinu, zovem me Jagodinac, odem u Negotinac i tako u krug. Pa da. Dobro, i jedno i drugo. Pa dobro, ja sam probao 5 godina u Jagodini, tako da mogu da reći to mi to kao druga kuća, pošto sam tamo stekao prijatelje nove, drugare, sve to. Najlepše dane detinjstva sam tamo probao bukvalno. Pošto sam otišao u kuću sa 13 godina, mislim i eto. A i Negotin je lep grad, to je ovamo na tromeđi Rumunije, Bugarske. Tačno, to je na tromeđi među Rumunije, Bugarske. Lep je grad, lep mali gradić. Sad počinju uskoro Mokrančevi dani. To je jako da, poznata manifestacija. Moja majka radi tamo i tako da... Tako da možda uđemo u džabe. Pa, srećem. Srećem, možemo i džabe. Dobro, poznati ste i po Stevanu Mokranicu, našem kompozitoru, a i po Hajduk Veljku, inače klub gde si ti počeo karijeru. Govorimo naravno i o nekim stvarima. Mislim da je Vuk Karadžić jedno vreme probao u Negotinu, ne znam da li sam dobro kroz istoriju obavešten, tamo da je radio par godina. Nemoguće. Nema veze. Pozdrav Negotinu, pozdrav Jagodini, pozdrav celoj Srbiji, slušajte nas dalje, Time Out Radio S, golman Crvene zvezde Predrag Rajković sa mnom u studiju. Naredni segment biće opet malo zanimljiv, malo vaša pitanja, tu je Time Out Radio S, naša Facebook stranica, pa brzo se vraćam. Time Out Radio S, slušajte nas i dalje, Predrag Rajković sa mnom u studiju, evo malo da se bacim i na vaša pitanja. Nisam ih nešto cenzurisao, mada je možda trebalo. Pozdrav iz Bijeljine, Aleksa Mitrović, od vernih navijača Zvezde, svaka čast na odbrani golova. Sve najbolje nastavu karijere kod nas u Bijeljini, svake godine se organizuje crveno-belo veče, sledeći put da dođeš i ti. Hvala,
ako budem mogao doći ću naravno. Nema šta bude, jedino ako ti klub nešto pa bude zakazao trening, pošto mora treniraš, ne vredi. Pa, bez treninga ništa. Onda kaže ovdje, kaže, šta trenira kad sve zna? Pa nije baš, ne? Pa dobro, nije baš. Trenir, trening je čudo, sve počinje od treninga. Da, tako, pa, da. Kažu, kad bi trenirao, koliko telefon se bakće tim internetom i, ovaj, i tim društvenim mrežama, kaže, šta bi bio on? Kakav noja. Zemaljac. Je ti to malo hobi ili šta je to već postalo? Ma nije. Ovako, rekretiramo. Zezaju ti drugari, kaže, ne pušta telefon iz ruke. Ma, to su drugari. Pusti njih, oni više koriste telefon nego ja. A kaže, dođi pa nam se hvali, vidi koliko imam lajkova za ovo, lajkova za ono. A? Dobro, imam to ponekad. A to više čisto iz... Njih, malo, tako, pesnih. Iz šale, pa... Malo da ih, mora malo da ih pesme, zoveš. Mada, aj kad smo već pomenuli njih, ima jedna priča, kaže, ovaj, da te oni malo tu sad uzvraćaju i ti kaže, kad je došao u Zvezdu, prolepši se. A, istina, ima to, kad sam došao u Zvezdu, prolepšan se, naglo sam se prolepšio i po Severskoj i po Zvezde. A tek sada kad sam počeo da radim, još najlepši sam. Najlepši si, ja? Pa da. Pa da, još crveno obuci, ja, najlepši si. Tvutina radost. Tvutina, bravo, sve znaš, vidiš, stvarno voli te pesme. Jedan tvoj drugar iz Jagodine mi kaže, kad je došao bio je Bucko. Nije, kaže, on bio baš samo da nije bio lep, nego je bio malo i krupniji, ali to je istina. Ja sam bio i Bucko kad sam ono, počinio da igram fudbal, bio sam nizak, kao Burenza sam izgledao. Tako, ali vremenom... I vremenom treninzi naporni. Treninzi naporni, smanjaju ishranu. Pusti mi to priču. Pusti to priču, ali da, tako. Kad si došao na prvi trening, kažu da si bio napadač i da si se smorio i rekao, ne slušaj, neću ja ću golman, ovdje mnogo se trči i radi. Jesu, tačno, prvi trening sam bio ovaj igrač, kao te ja sam bio napadač. Mislim, nisam htio nego tu me stavili, kao i vidim, mnogo treba strčati, neko ne mogu, pusti. Ne. Ja da budem golman. Ba, bolje mi da golman stoji to da se bacim nego da trčim. Ti si Lenčego, u stvari. Nisam Lenčego, ne mogu da trčim. Nemoj te čuje otac, on ti je inače trener bio prvi, ili tako? Pa jeste, sa njim sam bivši počeo. Bivši golman. Pa da, branim Hadju Koljku tamo. Da, da ga brukaš, da treniraš dobro. Ja sam stavio ovdje sliku gdje se izležavaš, mada ti kažeš da se zagrevaš, mada nije baš pa, neko zagrevanje, dele mi da... A dobro. Takve slike ispale. Blato oko tebe, ni to ti ne smeta. Ne, samo da se legi. Mogu spam da hoće, da leži do odmora. Dobro, pa nije loš. Šalim se ja malo, mada stvarno kažu da je ozbiljan golman, ozbiljna karijera je pred tobom. Pa dobro, vidjet ćemo. Ako budeš kao i nadimci što su nadenuli igrači, to je to. Dobro, ajde, brzo se vraćamo. Dobro, mi imamo i muziku koju Srbije najviše voli, ne samo ti, pa imamo i regionalne vesti i onda smo brzo tu, može, a? Još malo pa ću te pustiti. Još malo pa kući. Ne daj se. Ajde. Trudim se, vidjet ćemo. A zadržavanje kod nas u emisiji je 2 sata, tako da Predragu Rajkoviću želimo još uvodnih 30 minuta sa mnom, mada kad vidim ova pitanja koje su ti postali, verovatno i neki koji te znaju, ne znam da će biti baš prijatno. Ne znam da ću držati. Ajde da krenu. Nikola Arsić, je li istina da vranjanski govoriš bolje nego maternji? Ne znam šta je smeš. To mi je ovaj dobar drug, najbolji drug, on je ovaj Filipović i Filipović Arsić. Pa zar je pa to on... druga tako nešto da bi... Pa, eto, to mi je drug. Kakvi su ti neprijatelji? Mogu da zamislim. S njim sam živeo, sa njim sam Filipovićom živeo dugo. Oni su dole sa južnog kraja, Filipović iz Leskovca, Arsić iz Vranja. I vremenom kako živim sa njim, moram da naučim taj jezik. Kako mi oni stalno pričaju tako, naravno da ću naučiti. U Vranju nema laganje. Nema laganje. Dejan Stefanović, ili imaš neki hobi uz pozdrav, naravno, koje ti šalje? Pozdrav za njega. Pa ne znam, kad sam slobodan i kad imam slobodno vreme, volim da igram tenis, stojim tenis, tako. I mogu reći da sam dobar u tome. Ovi moji drugari mogu da potvrde to. Nemoj da bacim sad to ovdje neki na brzinu. Ajde, ako smeš. Ne smem. Pa. Nikola Bavović, ko je zadužen dobro atmosferu od kad je otišao Bajko i daj neku anegdotu. Pozdrav imaš i od njega. Pa ne znam, sad je Johnny bio, sad je Johnny za atmosferu, bio je Miljaš do skoro. Johnny, Cao Pavićić, ovi iskustveni. Znači svi koji imaju dobru atmosferu, koji pravi dobro, oni idu. Pa izgleda, moram počnem da pravim dobro atmosferu. Oći ti ideš, a? A šalim se, neću, šalim se. Je li istina da su Kelhara namestili da ide da se predstavi na praznoj Marakani? Da su mu gasili svetlo? Mislim da je, to sam čuo. Mislim da je... Žile, pomoćni trener mu je da. Rekao da će se upaliti svetla kao i predstavljanje navijača. Pa, vjerojatno to smislio Johnny Milović, pošto on... Ti to nisi prošao, nisi? Nisu, hvala Bogu. Dobro. Jelena te pita, veliki pozdrav za Predragu, ogromna čestitka na 387 minuta bez primljenog gola. 387, eto, sabirali smo, nismo sabrali.
Tela je da te pita nešto, ajde da pita. Zna da si veliki navijač Zvezde, koja mu utakmica ostala u sećanju, bez obzira da li je bio deo nje ili samo kao gledalac. Veliki pozdrav, samo tako nastavi. Hvala, pozdrav za Jelenu. Najveću utakmicu imao kad sam debitovao protiv Vojvodine, kad su bilo 3-3, ja sam primio 3 komada. Tebi to za Zvezdu, da bude, nemoj zamun. Da, ali mislim da mi je najdraža utakmica bila, nisam branio, ali to im bio prvi derbi na njena, kad smo izgubili 2-1, to mi je nekako derbi sam volao da budem i to mi je nekako najdraža utakmica. Jedno smo izgubili, ali sljedeći derbi ćemo da dobijem, sigurno. Opa, i pretimo. Pazi, debi u Jelen Super Ligi, ako se ne moram, bio baš protiv Partizana. Tačno. Za Jagodinu. Jeste. Izgubili ste? Da, izgubili smo 1-0. Ali dobro se branio. Tako vam pričaju ljudi. A ti šta kažeš? Pa mogu reći da dobro bilo. Znači dobro ljudi pričaju. Dobro i ja valjda pitam nešto. Hvali i mene. Ajde da pohvalim. Ajde. Ali nije još kraj, nemoj još. Dobar, poslije. Imamo još jedan segment. Ajde. Trofejni golman. Zar se godine ne broje? Mi ih brojimo, ali brojimo i trofeje. Kažem, trofejni ima dva najvažnija trofeja domaćeg fudbala. Kup sa Jagodinom, prvenstvo sa Crvenom zvezdom. Nije učestvovao prošle godine, doduše ni u Jagodini nisi puno branio, ali stoji sve to da si u ekipi, molim te, ali ćeš to ponoviti neki put, tako bi ti vjerovatno želeo. A imaš i evropsku titulu sa mladincima, ko ne zna, prošli sve omladinske selekcije, ali te pamtimo i posle onog polufinala sa Portugalom najviše, tako da. Jesi gledao utakmicu skoro, jesi gledao te penale? Pa uvijek kad imam slobodno vremena pogledam te penale kad sam branio i uvijek se najžim kad gledam to, jer je to jedno veliko i lepo iskustvo, samo što ove godine to se nije desilo, ali dobro, bit će još prilika za to. I proglašio se najmlađi mladog sportistu prošle godine, odnosno 2013. tako. Jeste, 2013. godina mi prošla, uvijek savršeno, osvojio sam 2 titule, dobio sam nagradu za najboljeg sportistu godine i dobio sam za najboljeg mladog golmana Evrope posle evropskog prvenstva i mogu reći da je to ta godina fenomenalna i značajna za mene i za moju karijeru. Debitovao si za seniorsku reprezentaciju, zanimljiva priča je da si zamenio Kahrimana, sadašnjeg konkurenta u Crvenoj zvezdi, ali na nesreći čim si ušao, primio si go protiv Kolumbije. Tačno, zamenio sam protiv Kolumbije Kahrimana. Nespretne okolnosti, loše intervencije Subotića i eto, taj gol smo primili, nepotrebno smo primili taj gol, ali dobro, ipak je to jedno novo i lepo iskustvo za mene. Tako je, naravno, kiksi su sastavni deo svog posla i nadam se da će biti što manje, ćemo te pamtiti po dobrim odbranama, pre svega naravno u Crvenoj zvezdi, a posle u reprezentaciji sad već kako to bude išlo. I za kraj imaš samo par pitanja onako na brzinu. Vidio sam te u nekoj reklami za brijanje, nešto se brijaš, ne znam šta brijaš, ali dobro. Ne znam šta bi... Obrio sam nešto, bio sam u nekoj promociji za žilet, eto. Ne znam šta sam obrio, ali dobro. Sad već imaš, sad, no, nije to loše. Imam, malo... Malo si pojačao bradu, to. I jedno od pitanja je kakav je klubski autobus ovaj novi što ste dobili? Odlično, nema zamjerke, ono... Lep, prostran, imaš mjesto da sedneš kao čovjek, se kaže, majke. I dobro. Poznan si za mlade reprezentacije, imate odlučujuće kvalifikacije utakmice na brzinu, samo eto, igramo protiv Italije. Da, protiv Italije u Palermo. Da, tamo, mislim da je sutra... u Peskari. Peskari, da. Sutra se okupljamo i nadam se da ćemo izući najbolji rezultat tamo u Italiji, posle da u Irsku idemo mirne glave, da ne moramo da brinemo, jer ta jedna pobjeda odlučuje... Jeste, ako pobedite Italiju, to je to. Ne zavisite onda sljedećeg meča. Eto, to je to. Ja samo da najavim da naravno svjetsko prvenstvo u košarci traje danas 15:30, igramo sa Francuzima, bit će mnogo ozbiljnije nego jučer protiv Egipta koje smo dobili 21 razlike. Izgubili smo na odbojkaši na otvaranju pred preko 6000 gledalaca na otvorenom nacionalnom stadionu u Varšavi, ali to je početni poraz, bit će valjda bolje u grupi, nadam se medalji. Pratit ćemo naravno i naše na US Openu, čestitke Aleksandri Krunić koja je napravila zaista senzaciju koja se piše i priča. Juniori vaterpolo nam igraju finale sa Mađarskom na Evropskom prvenstvu u Tbilisiju od 17, Rad Partizan, pretpostavljajući moj gost sadašnji, pratit u utakmicu bar onako kroz rezultat, a ja se nadam da ćemo se opet družiti negde kada zaslužiš da ponovo budeš moj gost. Pre svega, htio bih da te pozdravim, da te zahvalim na pozivu i htio bih da pozdravim sve ove sa Facebooka koji su me prozivali i ove drugare. Hvala im puno, ali dobro, nema veze.
Pa pamti pa vrati, što se kaže. Dobro, bit će i oni možda gosti, vidjet ćemo. Naravno, pa. Zvezda gostuje sljedeće u Napretku, pa stiže Novi Pazar, pa ide Čačak, Voždovac i onda 18. oktobra veliki derbi. Veliki pozdrav svima vama, uživajte uz muziku koju Srbi najviše voli, a sljedeće nedelje u isto vrijeme novi timeout, novi zanimljiv gost, jednako kao i današnji Predrag Rajković. Do tada veliki pozdrav, čao, čao.